Najveća srpska šansa, jer ne postoji ime, ne postoji naziv koji je više svetski poznat nego Kosovo, niti postoji mesto koje može bolje da brani srpske interese od Kosova i Metohije. Ako mi u sudaru sa jednom zločinačkom strukturom ne možemo da odbranimo svoj interes na Kosovo i Metohiji, kako ćemo u Vojvodini gde postoje takođe separatističke tendencije, kako ćemo u Raškoj oblasti, kako vole da nazivaju Sandžak, gde su mnogo gore, gde ljudi nemaju predstavu na svetskom nivou šta je to Vojvodina, šta je to Raška oblast. Tako da, čitava ova priča ima jednu konstruktivnu notu, znači pitanje mere, gde je mera? Znači mera je da vi kao suverena država, čijoj su vlasti građani, dali suverenitet da štiti njihov interes, ta vlast može da kaže da želimo da vidimo šta znači vaše investicije. Kakva je forma vaše investicije? Čemu služe Nemačke ili bilo koje druge investicije? Jer imali smo prilike da vidimo velike kompanije koje su zvanično velika investicija, a hiljade ljudi ostanu bez posla. Hiljade porodica ostane bez posla. Pa je li investicija cilj sam po sebi? Ili služi tom narodu koji je na određenom lokalu? Kada damo te jednostavne odgovore, koje veliki ekonomski stručnjaci koji nas obasipaju sa svih strana pretvaraju neke ekonomske dogme, sve nam postaje vrlo jasno. Suština je da pogledamo stvari, kako Miloš Crnjanski voli da kaže, iz čisto srpskog stanovišta. Jer mi imamo pravo da pogledamo stvari na političkom, ekonomskom, socijalnom i svakom drugom polju iz čisto srpskog interesa. I onda ova priča dobija svoju meru. Znači, ako je pitanje Nemačke pitano da li treba nešto raditi s Nemačkom, da li sarađivati na tehničkom, tehnološkom, ureduje. Ali ako je pitanje Nemačke vezano za ispunjavanje njenih uslova koje kroz svoje organe ili kroz Evropsku komisiju nameće Srbiji, onda je odgovor veoma jasno. Ne samo to, nego jedan od uslova je bio ko je pre 6 godina bacio kamen na Nemačku ambasadu, da to utvrdim. I to je jedan bio od zahteva kad su bile demonstracije povodom Kosova. To je znači poniženje za jednu državu. Apsolutno. Još bih hteo da dodam, znači, vezano za tu medijsku blokadu koja je generalni direktor televizije RTS-a u intervju, kad je tamo kukumavčio za novac, da nema, on je jasno rekao, Srbija se opredelila. Opredelila se ka zapadu. Pa znate šta je hteo time da kaže? Da svi ovi koji misle drugačije, da neće imati pristupa da nešto drugačije kažu. Da li bi Tomislav Nikolić, Aleksandar Vučić, Ivica Dačić dobili izbore da nisu u kampanji govorili da su najveći rusofile? Sam Tomislav rekao, ja posle Srbije najviše volim Rusiju. Skinuo je, znači, groteksni, taj radikalski plašt i normalno Zapad hitro je našao novog džokera da sprovede njihove ideje. Oni su jedan dočekali. Prema tome, da li bi osvojili, ne bi osvojili, i to sad busanje u 41% ovo, to su sve prazne priče i nisu zasnovane na činjenicima. Ovaj narod će se probuditi, znači potrebno je samo da se ujedine, znači, sva rodoljubiva srpska energija. Šta je potrebno uraditi na objedinjavanju biračkog tela? Dakle, kako stvari stoje, narod će sve manje izlaziti na izbore, a prema zakonu nije ni bitan broj. Pa potrebno je, znači, koristiti institucije van parlamentarne borbe. Ako ti ne daju da... Šta podrazumevate pod van parlamentarne borbe? Pa znači razne akcije, zahteve, potpisi, peticije za... konkretno za podsticanje nataliteta, onda za veće, da li ste za Evroazijsku uniju, da li ste protiv Evropske unije, tako vršite pritisak. Ali znate šta, kada biste na medijima državnim, na frekvencijama koje su nacionalne i tako dalje, imali bar, a ne isto, ali recimo bar 2/3 vremena posvećeno upoznavanju naroda šta je Evroazijska unija, a šta je Evroatlantska unija, mislim da bi se stvari mnogo drugčije sagledavale. Tako da ne. Vi vidite da se ponovo razvija kult ličnosti. Idemo na blok reklama. Bez cenzure.
ogledalo vašeg doma, PVC vrata i prozori, stolarija po meri. Uštedite do 50% toplotne energije. Gratis. Izlazak na lice mesta, predlaganje rešenja, uzimanje mera, ponuda, transport i ugradnja. Dobro ste čuli, sve je ovo besplatno. Kvalitetno, brzo, povoljno. Pozovite 060 05 14 065, 060 05 14 065. PVC vrata i prozori, stolarija po meri, ogledalo vašeg doma. Bez cenzure. Nastavljamo emisiju Bez cenzure. Gospodine Kurina, ovde su sad krenule priče malo na državne teme, malo je podignuto to, iako se u suštini uvek zamera kao dajte vi vodite priču na lokalnom nivou, tu je ključ, a po, mi ćemo da brinemo o ovim ozbiljnim stvarima koje ćemo normalno razrešiti. Kako vama to izgleda? Pa znate šta, ja sam malo pre već rekao da smo jedna mala stranka i da mi do juče, kako bi rekli, da nije stao iza nas, ispred nas, da nije nas prepoznao Tomislav Bokan i Srpski pokret obnove, mi ne bi bili sad ni tu. Tako da mi ne možemo da računamo kao stranka, jedna mala stranka, da se borimo, znači, odnosno da osvojimo vlast. Da li vi u stvari imate želju i potrebu da uđete u parlament? Pa, mislim, bilo bi glupo kad bi rekao da nemamo želju. Morate nešto da činite, ne da kažete ja sam mali. Pa, pazite, ja sam decidno rekao, mi smo mali, siromašni, mi nemamo našu državu, imamo našu državu, jel, kao nacionalna manjina Srbije, kao što je to gospodin je, ovaj, potiče iz Rusije, njegov je te ovde živi, tako da mi ne možemo da oslonimo na nikoga, mi možemo samo da se oslonimo, eto, i sada i u budućnosti na Bokana Tomislava, i za sada imamo veliku podršku, logistiku Srpskog pokreta obnove. Najverovatnije da ćemo, znači, u koaliciji pokušati da na sljedećim izborima, da li ćemo izaći u koaliciju sa nekim od većim ili ćemo napraviti jednu koaliciju, ali to, kažem, je veliki zalogaj, jer ipak, znate, osvojiti toliko glasova da bi ušli da u pokrajinu ili u republiku. Za sada smo mi zadovoljni sa na lokalu, pokušat ćemo na sljedećim izborima da vidimo sa koalicijom da li imamo šanse da uđemo i u parlament. Ali mislim da će to ići jako teško, jer ipak opet kažem da smo najsiromašniji i da do sada nas niko nije primetio, da nam niko nije pružio ruku sem Bokana Tomislava i Srpskog pokreta obnove. Vidjet ćemo od situacije kako se kreće, pa ćemo sami proceniti. Da je Šajin? Šajin je druga stranka, pa, da, Šajin. 7-8 ženski pak. Ima 5. Prvo, eto, koliko ima po popisu stanovnika, koliko Roma ima u Srbiji? Pa vidite, bar oni što priznaju da su Roma. Pa da, oni što priznaju. Ne priznaju, a u drugim su partijama. Jeste, pa ima u zadnjem popisu, mislim da ima negde oko 105.000 opredeljenih čisto Roma. Mi sami znamo da ako bi se svi deklarisali i opredelili ono što jesmo, mislim da bi ispod 500.000 ne bi bilo. Međutim, nažalost, eto... To je ipak veliki broj. Jeste veliki broj, ali znate kako, kada imamo Roma katoličke vere, imamo Roma pravoslavne vere, imamo Roma muslimanske vere, i onda sami ti Romi pokušavaju da beže od poruganije, od Roma, i onda oni kažu... Nije to problem. Jeste problem, nemojte vi meni sad pričati da nije problem što se tiče romske populacije, kad sam ja Rom, ja znam. Dakle, šta se daš... Ima Roma i kod mene. Samo moment, ostavite vi za vas tamo, ja pričam ovde. Dakle, ja sam pokušao i uspevam u tome da objasnim našim Romima da vera nema nikakve veze sa nacijom i da mi treba, znači, da se opredelimo ono što jesmo, a to jesmo Romi. Vera je jedno, odnosno nacija je jedno, vera je drugo. Ako to budemo uspeli da prevaziđemo i da shvatimo da smo mi svi Romi, da se deklarišemo za Rome i da nema stranke koji kupuju glasove s paketima
koji kupuju znači romske glasove s parama, dakle mi nećemo uspjeti. A ako ti isti Romi budu shvatili da njihova budućnost nije danas dobiti 2000 dinara ili jedan suhomesnati paket, pa posle 4 godine, ja tako kažem kao potrošač roba, nas nema. Ali to je jako teško, pokušavam na sve moguće načine da i preko ove politike, da pošaljem poruku da nama više ništa ne znači 2000 dinara, jedan paket, naša je budućnost, da uđemo, znači, da se opredelimo kao Romi, da uđemo u parlament i da preko politike pokušamo da rešavamo naše... Vi ste, gospodine Nikoliću, htjeli? Pa ništa, ja znam što se tiče mog kraja. Znači, to što vi šaljete poruku, gospodine, to je super, to je lepo, dobro je to poruku. Ali tamo je rađena, znači, paket 20 evra za glasanje, ljudi izvadi iz džepa. Nemojte mi to pričati, ja se šokiram uvek kad čujem da se takve stvari dešavaju. To je opšte poznato. To je opšte poznato, mislim, nažalost tako. Ko je još uhapšen za i procesuiran za podmićivanje i plaćanje direktnog glasa? Što je zabranjeno zakon? Jeste, izvinite, gospodine, ja ću da se nadovežem. Znači, Romska demokratska stranka je ovde procesuirana zato što sam ja lično dao 4 porodice romske nacionalnosti 4000 dinara za honorar. Pa nas je neko optužio, samo završim, neko nas je optužio, jer nisu očekivali da će Romska demokratska stranka uzeti 6 odbornika, odnosno 10.500 glasova, znači niko do tada se nije bunio. Kada se zatvorilo biračko mesto u 20.00, negde oko 23 časova se već pričalo da je Romska demokratska stranka osvojila 10.500 glasova, odnosno 6 odbornika, počela je hajka da su Romi kupovali glasove. Možete vi da zamislite, ja lično tvrdim i znam. I neću da imenujem, a vi dobro znate koje stranke se bave sa time, velike stranke se bave i dalje sa time, oni su zaštićeni i mi smo, znači, optuženi za kupovinu glasova romska partija koja je najsiromašnija i nikada nismo bili, jel, u vlasti. Niti, pazite, vidite, vi ste mogli da vidite na izborima što cenim i poštujem i Dveri i svi su imali svoje bilborde, imali su znači promolisanje preko medija, televizije. Romska demokratska stranka nijednom nije bila na televiziji. Medije su nam okrenuli totalno leđa. Romska demokratska stranka niste vidjeli nijedan flyer, niste vidjeli znači bilborde, ništa. Zato što smo najsiromašniji i uspeli smo pomoću, eto, Bogu hvala, dobrim ljudima, kao što je Bokan Tomislav i još pojedini ljudi koji su nas prepoznali, da osvojimo 10.500 glasova i sada to smeta nekome. Neko kaže, a sad sami govorite kako se zna da je to poznato, da znači velike stranke, krenimo otvoreno, pa zna se šta radio Slobodan Milošević u 90-ih, kupovali su romske glasove za brašno, za testenine i tako dalje. Tako da demokratska stranka otvara robnu rezervu, znači u celoj Vojvodini, u Srbiji, kupuje glasove i da ne nabrajam dalje. Oprosto da vas pitam, da li su glasovi u vreme Miloševića bili skuplji ili jeftiniji u odnosu na glasove u vreme Tadića? Pa ne bi sad ja želeo da kažem koji su bili skuplji. Sve je to skupo. Za Rome su bile jako jeftine. To je bilo ništa. Za političke stranke naravno su bili skupi. Evo sada, govorim vam u Novom Sadu. U Novom Sadu su izbori za mesne zajednice. Šta da vam kažem? I tu se, znači, za lokalnu samoupravu, za mesne zajednice plaćaju glasove novcima i paketima i to romsko. Tako da, evo, ja vam otvoreno tvrdim, znači, da se to i dalje radi. Dakle, hoću samo da pošaljem poruku našim Romima. Jeste, izdržimo. Jeste, siromašni smo. Nemojmo prodavati glasove. Za paket suhomesnati koji proizvodi, ne znam, Bata Tatamata ili Matić i tako dalje i dobiju, znači, 12 kile paketa i dobiju, ne znam, šta ja znam, neki prašak koji treba da opere veš i šta se dešava, to je, recimo, gips i tako dalje. Ali znate šta? Znate, protivnik napada tamo gde je najslabiji. Dakle, oni znaju da smo mi gladni, žedni. To je upravo što sam ja rekao, za čega se zalaže, da znači i ovo, da se otvaraju radna mesta, da se znači unose investicije u Srbiju, tako i govorim, i da se otvaraju radna mesta putem sekundarne sirovine, da naši Romi imaju neku sigurnost, da naši Romi mogu da obezbede svoju egzistenciju, e onda neće doći do toga. Ali ja otvoreno tvrdim da u ovoj državi 100% stojim i moralno i materijalno krivično odgovaram, nekome odgovara da Romi budu siromašni da bi mogli da manipulišu sa njima i da vladaju.
Ovo je kvalitetna optužba. Šta vi kažete, gospodine Bogdan? Baš tako. Pre 4 godine kad sam sa mojim velikim prijateljom Belom Kurinom krenuli u zajedništvo Romske nacionalne zajednice i srpskog naroda, baš glasaj za malog da bi bio veliki, to je prepoznala i srpski narod.